Opušteno. Dobroveče, poštovani gledalci televizije, evo nas u novoj emisiji Opušteno. I ostanite sa nama narednih 60 minuta u jednoj opuštenoj atmosferi da uživamo u umetnosti, da uživamo u umetničkoj školi gde me diči. I evo nas, tu smo. Naš domaćin je Nevena Grković-Bukvić, koja je osnovala ovu školu i koja je, evo, gotovo 30 godina vodi vrlo uspešno. Nevena, evo nas kod tebe i mnogo nam je lepo kad dođemo ovdje, kad vidimo nove radove, novu atmosfera, je uvek umetnička, stvaralačka, ali uvek prijatno doći kod tebe. Dobro večer. Ti si smeštena ovdje iznad jevrijske opštine, dakle u strogom centru grada, što ću da kažem da je vrlo dobro mesto gde mogu da dolaze učenici, gde mogu da nađu i vremena i prostora da stignu i da na pravi način sebe umetnički obrazuju, da se obrazuju ovde. Dobro, nije to baš tako više umetnički. Umetnički jeste, ali više je to neka edukacija samo. Znači, sve su to njihove vežbe i tako. A što se samog prostora tiče, jeste jako, mislim, ono odgovara našim potrebama. I naravno, dugogodišnja saradnja sa zaista divnim ljudima iz jevrijske opštine, vrlo, vrlo poslovna, korektna, i to je to, nema tu, to je onda i uspešno. Ipak ovog puta dogodilo se nešto da je drugo polugodište potpuno promenjeno i ovde i u čitavoj državi, pa i u čitavom svetu. Kako je škola podnela to zbog koronavirusa, mislim? Pa negde od starta školske godine, znači od septembra meseca, je krenulo dosta entuzijastično i bilo je stvarno skroz okej. Program se pratio, tu smo nešto dopunjavali, uvodili nove zadatke, načine i tako, čak i neke kombinacije, ali od drugog polugodišta, znači kad se završio raspust, od tada su počele tako sitno neke stvarčice da se polako dešavaju i da remete u stvari naš rad onako kako smo navikli, do uvođenja tog vanrednog stanja gde smo stvarno morali i da prekinemo sa radom i tako, pa da pokušavamo nešto online kao i druge škole. Međutim, ja sam negde mišljenja da to ipak za umetnost vrlo teško može da... Da, bez umetničkih škola. Zato što ono, okej, je to tehnike, ne znam, korekcije, ali svako ima neki svoj stepen razvitka od pogotovo mladih ljudi, znači srednjoškolaca. Svako je na svom individualnom nivou, tu treba uvek neki taj malo osjećaj iznad. Jasno. Pa da se odredi i doza i smer i kako, na koji način to usmerenje, neko to ipak ne može tako robotizovano, ono, za svakoga ista doza, za svakoga nije svako na istom nivou i to je to. Da, 2+2 je uvek 4, ali potvrda ove tvoje konstatacije jeste da, meni neki prijatelji iz Novog Sada kažu, oni su na muzičkoj akademiji solo pevanje, nije moglo na daljinu. Pa dobro, to su samo poklapa onda. Čula si to, ali kaže, to nije bilo ni blizu. Stvarno, stvarno škola. Ne može, ne može. I onda ipak tekstualni opis korekcije, recimo crteža ili slike svejedno modela, nema veze, je okej, ali svako to opet tumači na svoj način i ako nema još negde dodatka, potpore, malo osjećaja, malo energije, onda je to teško razumljivo. Kažu da su se u vreme vanrednih stanja mnoge galerije, mnoge muzeji, izložbeni prostori angažovali da se zbilja može virtualno ući tamo, videti sve to, ali obrazovati na daljinu u umetničkim školama vrlo je teško. Kako ipak, da li će uspjeti da se nadoknadi to drugo polugodište ovde kod tebe? Ma kako ubrzano to išlo ili... Da, jasno. Nećemo moći da ispratimo sve planirane zadatke. Sad smo se više usredsredili na prijemni ispit, znači za učenike koji se pripremaju za polaganje prijemnog ispita na fakultetima, tako da
tu je neki akcenat. Napravit ćemo godišnju izložbu, to je u planu za nekih 2,5 nedelje. I ovaj, ali to će biti za uzak krug sveta, znači roditelji, deca, ovako od poznatih ljudi ko prati rad škole i to je to. Uradit ćemo i malu virtuelnu prezentaciju tog godišnjeg rada i to je za ovu školsku godinu završena priča. Mimo toga kako je na kraju ispalo to drugo polugodište, ipak ti svake godine po neku novinu unosiš neku aktuelnost, jer jednostavno i umetničko stvaralaštvo je vezano za i za prostor gde smo, ali i za vreme u kojem smo. Da, tu smo, ovaj, napravili smo jedan mali projekat kad je, jeli, uvedeno vanredno stanje i sad kad je krenula ta prosto priča o svemu tome. U naredna dva časa smo napravili jedan projekat, ja to zovem Zatvoreni prozori, ali nije možda to još definitivan naziv. To su grupni radovi učenika gde smo napravili konture prozora i svako je ostavljao neke svoje utiske, svoje razmišljanja, svoje osjećanja u odnosu na novonastale stvari, njihovi prvi susreti sa ne akcijama u životu, ne napretkom, sa zaustavljanjem, sa bukvalno presečenim kontaktima. Svako je ispoljavao na svoj način, svako je davao komentare na svoj način. E, to ćemo u okviru te godišnje naše izložbe izložiti kao poseban segment. Ja znam da je tebi bilo teško što se jednostavno zaustavio na poseban način život i rad u normalnosti. Kako je bilo učenicima? Ja mislim da je, koliko imam ja nekog, nekih informacija, znači u razgovoru sa njima, isto tako, znači konačno kad smo krenuli da radimo, znači odjednom je sve počelo da ima smisla. Znači negde su pronalazili sebe, imali volju i da ustanu i da se obuku i da rade, dođu da rade, napreduju, rade na sebi na neki način. To mnogo znači, oni, jer to je ipak period kad se jako puno stvari lepi na njih i to sa lakoćom, pogotovo stvari koje ih interesuju, tako da to je prosto, znači sad ovaj neki prekid je bio onako negde možda sa jedne strane dobro da to shvate. Da, eto, jesu jedno dočekali da se vrate jer, u... Apsolutno, apsolutno. A za meni, mislim, meni je bilo ono prosto nestvarno, da priznam da sam negde na početku ono, da, znači, da ne idem, da nemam dodir, da bez obzira ja jesam dolazila u prostor i tako, ali to nije to. Nema učenika, nema rada. To nije to, mislim, bez obzira i radi čovjek i neke svoje stvari, mislim, nije ni to neki problem, ali to nije ta priča. Jesi uspevala možda u tom periodu i nešto virtualno da ispratiš šta se dešava po svetu, kako su uspevali neke galerije, nešto. Ja sam uspevao da nađem ponegde nekakav, ajde kažem, virtualni obilazak nekih galerija, manje poznatih, ali sjajnih, na internetu. Gledala sam nešto, ali sam uglavnom više gledala neke dokumentarce vezane za, ove, recimo, što je bilo interesantno, Josefa Boyce sam gledala sam Avangardu sada u Rusiji, to me nešto malo zaintrigiralo, moram da priznam, pošto volim taj period ruske avangarde s početka 20. veka i negde me je zanimalo gde je sada ta ruska avangarda i tako, ovaj, pa sam malo to istraživala, tako, neke fotografe, isto ovaj, njihove biografije, recimo, koje su isto, recimo, Wenders je snimio divan film ovaj, o Sebastianu Salgadu, fotografu, mislim da se film zove So zemlje. Da. Izuzetno dobro, izuzetno divna priča, prosto me je ovaj, negde sve to u toj priči dotaklo, moram da priznam, jako. Tako da, eto, sa tim sam, ono, tražila sam ideale, u stvari, verovatno, u tim životnim pričama i u tim ljudima i u tim nekim stvarima sam, u stvari, tražila neki
neki malo uzvišeniji ideal, neki možda smisao veći od ovoga što me okruživalo trenutno. Pored onih najbližih tvojih, pored učenika, da nam otkriješ, jesi bilo u kontaktu preko društvenih mreža sa svojim učenicima koji se nalaze od Amerike, Italije, Australije, Evrope, čitavog sveta? Jesam. I vrlo često se čujemo. Moram da priznam i preko Vibera i preko Messengera i čak ponekad pričamo i po sat i po vremena. Isto su, dobro, to su bile, znači što se tiče, ne znam, tih stranih zemalja, to su bile malo blažete varijante, nije bilo baš policijskog časa i tako tih rigoroznih stvari, ali i oni su apsolutno osjećali posljedice svega, isto je bilo mnogo manja komunikacija, izlazili su kad je ko imao neku potrebu ili volju, ali nije to više bila ta atmosfera. Nije atmosfera bila ista. Jeste, ipak je bilo mnogo, mnogo drugačije, pogotovo za nas preko 65. Da, mogli smo da izlazimo kada vas nije bilo i nikoga nije bilo. To još mogu da zamislim tek kakav je osjećaj, tako da ne znam, nemam komentar uopšte. Dobro, ili polako se da ulazite ovde u školi u jedan žešći tempo, nije još mnogo ostalo do prijemnih ispita. Ja znam da je tvoja škola zapravo koja najviše učenika uspeva da pošalje na akademije, što ovde, što po svetu. Pa, ja, pošto je, evo, ajde kao uže je stručna, pa je to kao sad neko opredeljenje i zaista se dosta radi na tome. Da. Onda je tu i neki rezultat, jeli, koji je kao malo veći od nekih drugih škola, ali mislim da ono, spremaju se deca na razne načine, snalazi se kome gde odgovara i gde pronađe, jeli, određenu atmosferu koja mu za to odgovara. Priprema se, odlazi, polaže prijemne ispite, ili ne polaže, sve jedno, ali se opet nekako snađe, onda menja. Mislim da je to danas dosta fleksibilno. Da. Ima dosta mogućnosti, ima dosta fakulteta tih akademija gde se može. A ima i privredni, tako je. Čak su i termini uvek tako i podešeni. Kad prođu prijemni ispiti na državnime, onda se ponavljaju prijemni ispiti na privatnim fakultetima, pa deca opet pronađu neki svoj I u prethodnih godina, evo, verovatno i sada, imaš učenike koji imaju veći afinitet prema slikarstvu, eto, na platnu, gledamo platna, neko možda prema grafici, neko prema performansu. Kako ko? Evo, za ovu godinu imam, recimo, jedna ilustracija i dve koje će ići na slikarstvo. Znači, nešto što je, jedan je, znači, ilustracija je jedan od najopterećenijih smerova za prijemni ispit jeste, najmanje ih primaju, a najviše se prijavljuje sada. A za slikarstvo je umereno, ne mogu da kažem, interesovanje, jer tehnika je ipak uradila svoje. Da. Tehnika je ono, to i naravno, logično je negde zbog egzistencije koju posle moraju da imaju, mislim. Ima puno mladih ljudi iz generacija, baš sam nedavno razgovarala, recimo, od njih koje znamo ovde iz škole, koji su sada i 33, 4, 5 godina. Znači, to je jedan onako tihi unutrašnji veliki bunt. Da. Znači, profesionalci su, a u principu od toga ne mogu da žive. Znači, iz toga izlazi jedan tako neki, ne znam, ne mogu da kažem infantilan stav, ali da i tako nešto, kao samo umanjuj, stalno umanjuj. Da. Kao vredno, umanjuj, usitnjava i neki mikrosvetovi, ne znam na što će to da iziđe, a šteta je jer to nisu, mislim, pošto ih poznajem lično, to nisu karakteri koji su takvi, u stvari. To su mnogo snažniji karakteri i po talentu i po mogućnosti načina izrade, ali sad taj tako neki, ne znam ni kako to da nazovem, tako slikovnica fazona, to je
jasno, teško vreme. To je ini, to je tako da, i kažem povlačenje, to povlačenje, jer prosto je tako. Nema gde da zaradi, nema gde, ne može od svoje profesije da živi. I onda traži razne alternativne načine, a da ne mora da ostane zarobljen negde bukvalno nekim stvarno trivialnim poslovima koji bi narušili prosto senzibilitet ličnosti. Da, i ugrozili njihovu unutrašnju, a i vašu stvarnost. Tako je. Ako izuzmemo opet ovaj period koji je prošao, kada su društvene mreže, čini se, nikad toliko korišćene, ipak je ta mogućnost da se putem interneta, da se putem elektronike, digitalizacije, mnogo toga i učini. Ti si uvela i taj deo ovde u školi, znači, kompjuter se koristi u umetnosti? Koristimo, ne sad nešto, jel, preterano, da je to baš sad ne znam kako stručno, u tom, mislim, jeste stručno na neki način, ali usmereno stručno, kako bih rekla. Znači, to je, ako se neko na grafički dizajn, onda se ostali deo programa škole eliminiše i usmerava se konkretno na grafiku i na grafički dizajn. I onda se rade i zadaci i usposobljavanja, jeli, i odabiri kasnije radova za mapu i tako. Da. Tako da. Jedino što negde pratimo je, eto, i fotografija i modni dizajn kao, eto, mali segment i još dodatka koji pričaju istim likovnim jezikom, ali u principu su samo drugi mediji, ništa više. Jasno, jasno. Kako si ostvarivala ovu, ajde reći ću, nazvat ću to vertikalnu saradnju, znači sa možda drugim školama, akademijama, nekim drugim organizatorima i u ovih 3 meseca, da kažem, zaokruženo, si bila u kontaktu? Vrlo slabo. Vrlo slabo. Vrlo slabo, tu nismo nešto, nešto malo samo kao informacije u smislu onoga šta se dešava i kakav je plan. Da. Mislim da, mada je i to bilo sve kontradiktorno. Znači, nekad su informacije ovakve, nekada onakve, nekada, bit će sve ovo, onda neće, onda bit će ovog datuma, pa neće i tako, mislim, ali sve u svemu, ne, i sada je još neizvesno. Da, pretpostavljaju se neki datumi, ali nisu 100%. I ni ne objavljuju se, verovatno sve do trenutka čvrste odluke, ne, dok ne dođe to vreme i onda u momentu dan, dva, tri ranije se eto izbaci na sajtu, bit će to i to i to. Da, ali ni sami ljudi okolo, znači ljudi koji su zaposleni na fakultetima umetnosti, isto ne znaju. Ne znaju, da. Tako da ne može ni da kaže neke informacije. Ma kako delovala improvizacija, ovo se čini da će biti veliko iskustvo i za tebe, za školu, za pedagoge, ali i za učenike tokom života. Ovo će iskustvo u velikoj meri u ovoj nekakve puteve životne otkrivati. Jeste. Biće promena, to je neminovno. To je sigurno, što se tiče obrazovanja, definitivno. E sad, da li će još po inerciji tako s vremena na vreme još da se to dešava godinu, dve, ali definitivno će to biti ispresecano raznim stvarima koje će prosto na kraju da iskristališu neki novi model i da se poradamo. Po tom ćemo morati da funkcionira, mislim morati pod znacima navoda, ali bit ćemo prinuđeni prosto da tako funkcionišemo ili da pronalazimo u stvari neke modele i načine na koji ćemo moći da ostvarujemo te neke stvari, tako da ne znam, a što se mladih ljudi tiče, mislim da negde nailazi jedno vreme onako dosta se dosta iskušenja za njih u smislu da će morati jako puno sami da rade na sebi, znači za sve što ih u životu bude interesovalo, što budu hteli da nauče, što budu hteli da, mislim, i njihov sam napredak će jako, jako puno zavisiti od, u stvari, porodice njih samih. Da. U smislu iz, ono, na što će ih podsticati, koje će alternativne načine možda moći naći da se znanje negde prenosi i tako.
Tako da mislim da, da će biti, ovo su sve sada probe, po meni, kako mi se čini, i škole sada isprobavaju te razne načine prenošenja znanja preko medija. I njima je to, ja verujem, ljudima isto neobično iskustvo i verovatno su se snalazili isto kako su znali i umeli. Tako da je to sve ono eksperimentalna neka, neka faza. Da. A na šta će to posle da liči kada se kao uobliči, to ćemo da vidimo. Ipak možemo biti malo strpljivi i dočekati. Sigurno je da su umetnici i stvaraoci individualno radili, stvarali umetnost, bavili se slikanjem, vajanjem, bavili se komponovanjem, sviranjem. Koliko su mogli da se bave baletom, glumom, ne znam. Ali je sigurno da to je na društvenim mrežama bila jedna zanimljiva fotografija koja je govorila o slikaru pre korone i posle korone ili u vreme korone. On je uvek bio ispred platna i potpuno na isti način sedeo i stvarao i radio. Ajde, yes. Samo jedan segment stvaralački. Yes. Dakle, bit će radova koji su upravo nastajali inspirisani ovim trenucima. To, ja sam sigurna da hoće, mislim, i da već ima u stvari. Jer, ajde, ako gledamo uopšte modernu umetnost, s čim se bave, jel, umetnici koji se bave modernom umetnošću, to je politika i socijalno okruženje. Jasno. To su teme, jel, koje su sada za modernu umetnost ono što je imperativ. Ali, sad, kako će to da izgleda, mislim, i svako će to imati svoj neki komentar, pečat, iskustvo, mediji preko koga će to da izrazi. Da. Tako da, ne znam, to ćemo tek da vidimo. To će tek doneti neke... Dobro. Nema pomaka, meni nema pomaka u svemu tome. Tako da. Postoje samo konstatacije, e sad konstatovali smo ovo, jeli, i to smo zabeležili na ovakav način. I... To je to. Reček, dobro, vidjet ćemo da li će se dogoditi nekakav iskorak u plemenitom i pozitivnom, mislim. Tek da se ponadamo, veruješ u ove svoje učenike da će nastaviti umetnost? Ja se nadam da, ja i delom, ne mogu da kažem za sve, kao i u prethodnim generacijama, ali zaista postoje likovi koji su izuzetno hrabri, ne samo u tom svom opredeljenju što se tiče umetnosti i talenta i to, nego inače i životno. Da. I sve će se to samo u jednom trenutku sklopiti kao celina tog nekog karaktera koji će, ja sam sigurna, isplivati iz njih. Evo, napomenulo si da ćeš za 2-3 nedelje i svoju godišnju izložbu postaviti. Mi vidimo ovde i nešto od radova, Snimićevih. Dakle, bit će i to deo ove godine školske? Da, završit ćemo to po nekom, jel, ono, standardnom planu kako smo to do sada radili. Kažem, u mnogo manjem obimu nego što je to bilo, jer za Noć muzeja je to stvarno bilo ono... Da. Jako puno i ljudi i svega što ono, i onda smo se trudili da i od radova izložimo stvarno maksimum sve ono što vredi, što je interesantno. Međutim, ovo sada ćemo to sve mnogo primereno, onako mirnije, jeste probranije, kako bih rekla, u mnogo manjem obimu, i eto, to će biti za ovu godinu. Ako se ne varam, u septembru je Noć muzeja prebačena. Nešto navodno je opet to termin kao, ali ja nešto ne verujem uopšte u termine, neću ni da se kačim, moram da priznam, zato što od dana do dana se menja sve. Evo, to ne, možda baš ne, ali meseca do meseca, pa polako vidjet ćemo. Koliko je sve ovo uticalo na tvoju neku ličnu angažovanost? Nešto što je samo tvoje lično stvaralaštvo? Ili si mogla da nađeš vremena, prostora, termina i koncentracije i da nastaviš ideje koje si imala i pre? Polovično je bilo, moram da priznam, da bilo je raznih previranja, onako od nekog bejsa s početka pa do
pokušaja tako rada, jer nešto sam već započela pre ovaj, sve nastale te situacije. Evo sam pokušala da radim jer kao eto sada nije bilo časova, nije bilo, ali ja uopšte nisam mogla da radim. Da. Ja uopšte nisam mogla da radim, znači sve je to moralo negde da u meni prođe. Znači da ja deo naviknem ili nešto da znači nije moglo drugačije. Da, da, ovaj, i tek posle oho vremena, znači možda i mesec dana prošlo, e onda sam se polako vraćala negde, ajde mogu ovo da uredim, mogu ono i tako korak po korak. Dobro, bilo je sigurno iznenađenje za sve, pogotovo kada je to prelomljeno u jednom trenutku, trebalo se snaći, trebalo je odgovoriti na sve izazove. Ma da, da, mislim onako to je, ne znam, ono, za mene onako baš atak. Da. Atak na ljude. Ali ti jesi od onih koja iz godine u godinu učestvuje sa svojim stvaralaštvom. Više izvan Subotice nego u Subotici. Znamo ovaj, posljednjih godina nekako tvoje opredeljenje sa ajde nekim umetničkim iskorakom u savremenom prostoru, sa savremenim materijalom. Jesi ostala dosledna u tome ili... Jesam. I baš zadnje što sam radila, mislim to je još u procesu rada, nije završeno skroz, kad završim, da. Nema neke žurbe i to, ali da, ostala sam u tome i negde mi je to jedan od segmenata onako koji mi je sad trenutno privlačan i dopada mi se kao kombinacija i tekstila i skulpture i fotografije i forme, tako da plastiku kao materijal, ali ja i dalje jako volim, meni prosto mi odgovara. Odgovara za taj izraz koji hoću. Jer znam da plastika naravno uopšte nije popularna, nije organska, pa ne znam ovo ono, ali nema veze. Pošto svakako u tom nekom izrazu i ranijih godina, u ranijim ciklusima te moje skulpture neke, one su u stvari više kao neka priča. Da. Znači, svaka skulptura je u stvari priča. E sad, skulptura kao medij baš nije idealna za priču. Da. Ona je više za formu, za, ne znam, osjećaj te forme, taktilnost, teksturu. A meni uvek u stvari nedostajala ta priča. I onda sam ja pokušala nekako da kroz skulpturu da to spojim. E sad, dobila sam to što sam dobila. Da. I to je to. Ali ja sam nekako pokušavala to iz sebe da negde pronađem taj način koji će prosto biti meni okej, da ja to ispričam, a da uradim to kroz formu i da, e sad to što deluje kao ilustrativna skulptura, molim lepo, da. Nije standardna, nije, znači, po onome što ljudi, jeli, kada se dolazi, ne znam, na neku izložbu skulpture, onda... Očekuju. Dolaze se predrasudama, očekuju formu, očekuju stabilnost, očekuju konstrukciju. Međutim, kad vide nešto to sasvim drugo, onda se ovaj, iznenade. Ali dobro, nema veze, mislim, meni je... Ali svaki put meni je nekako... negde... Ja tako trebam da radim i to je to. Dobro, pa najvrednije je naravno kada čovjek ne laže sebe, ako hoće uopšte uvek još joj se bavi. Tako je. Ali je uvek bila ovaj, zapažena originalnost sa tvojim ostvarenjima. Mislim da to proizilazi iz te neke autentičnosti, onda iz potrage mene u stvari i svesti, te da hoću da ispričam priču kroz skulpturu, baš to ne mogu tako, e pa kako ćeš onda, e pa nađi način. I to je tako sve išlo jedno za drugim, pratilo jedno drugo i na taj način je eto izišlo to što, kažem, i izišlo, ali to je to. Uz dodatak posle, eto i digitalnih ovaj, nekih zapisa gde sam skulpture pretvarala u te digitalne slike, znači stvarala u stvari određene kompozicije koje su se nadovezale na istu priču, ali bile su samo digitalno obrađene, ništa više. Da. Ali
pojam tvojih skulptura čini mi se da je mlađi deo populacije bio bliži nego stariji deo populacije. Oni su uvek po nekoj, ne znam, logici prirodi, jer su ta tvoja dela nekako aktuelna. Nisu u onim tradicionalnim materijalima koja su, ne znam, nije kamen, nije bronza, da ne kažem glina, nego je to jedan savremeni materijal koji nas okružuje i sa njim si se pojavljivala, ali oblikujući ga na svoj način. Pa zato što nemaju predrasude. Oni nemaju predrasude i oni traže druge doživljaje. Oni ako ne nađu formu, oni će naći, ne znam, segment priče, pa će im biti interesantan. Ili, ne znam, posmatrujući možda celokupnu izložbu, otkriće deo da. Stvari koje su povezane, pa će otkriti priču iza toga svega. Tako da, da. Oni zbog toga, ali znaš, ja razumem i ono prošlo vreme iz kojeg smo mi relativno, jeli, nastali i obrazovali se, ne znam, i to bilo je, to je potpuno drugi pristup. Jasno. Potpuno drugi pristup i, ne znam, meni taj pristup nije negde oduševljavao baš puno i onda... Ipak ja se uvijek setim tvojih kapa, a reći ću, ne znam zašto ću upotrebiti sada termin šlemovi, koji su zapravo rasklapanje i rasklapanje, koji su od elemenata napravljeni, ali zapravo vrlo skladno deluju. I, a zašto me podsjećaju na vreme 20. 30. godine tu modu? Pa možda ima nešto u tome iz tog perioda. Ja nešto nisam se bavila baš istraživanjem na taj način, pa da sam crpela inspiraciju odatle. Meni je to više dolazilo kao jedna forma gde je to prvo kao neka skulptureja i sada čuvam te krojeve, kako bih rekla, jeli, koji su u stvari, ako su postavljeni u prostoru, u stvari sjajna skulptura. Skulptura, jest. Mene je to negde nosilo u tom stvaranju kad ja razmišljam o nekom kroju, jeli, o nekoj formi, o nekom obliku, šta iz toga može da izađe. Da. I onda... nadovezivalo se ovo, pa ovo, pa ovo, aha, a kad je sklopka, odjednom dobiješ nešto drugo. Jest. I eto, to je to. To je prosto onako jedno za drugim se nadovezuje i male, kako bih rekla, postavke u određene uglove, načine i dobijaš razne varijante, u stvari, tog istog jednog modela. Mislim, to je sjajno. Da, to je sjajno. Da. Reci nam, da li ovo što za jesen spremaš jeste ponovo nešto vezano za kape, za... Da, jeste. Ovog puta će biti onako, u stvari kao neke... Opet kao neki šlemovi jesu, ali bukvalno su više neki sastavni deo glave koji je povezan sa matičnom pločom, jeli, i koji ima određene cevi koje su spojene, jeli, sa nosem, ustima, ušima, ne znam i to. Znači, gde ćeš ti kroz određeni program sve moći dobijati što ti bude nedostajalo u onom, kako bih rekla, zaista prirodnom svetu, tipa nedostatka kiseonika, nedostatka hrane, nedostatka određenih zvukova i toga, da bi to bilo autentično. Znači, imat ćeš program koji ćeš samo moći da ukucavaš, sve će ti preko cevi biti podešeno u toj meri u kojoj to tebi odgovara. Tako da, eto, to je jedan sad onako, sad već priveden kraju, deo koji sam odradila za ovaj, sada naredni taj ciklus u toj formi što pravim, u smislu vidljivog, nevidljivog. Biće vidljivo, ali na nevidljiv način, i nevidljivo će biti na vidljiv način, bit će to jedna onako presipanje jednog u drugo. Čini se čipovana budućnost. Da, što je negde izvesno. Da, ne. Što je negde, ni danas to već nije pomalo strana stvar. Da, nije strana stvar, niti se više. Tako je. Dobro, taj tvoj ciklus nekako i tvoje, ove godine je rođeno to da nas budućnost zbilja očekuje sa, da kažem, sa mašinom, oprosti, ne samo sa mašinom, nego sa tom elektronikom, sa tom
visokom tehnologijom. To su nekoliko godina iza tebe u kojima jesi, u kojima razvijaš neke svoje ideje. Da li ćemo to moći da vidimo negde ovako, da nam prikažeš? I... Jer, hoću da kažem i to, ne želeći da se sada da ti laskam ili nešto, ali da su tvoje izložbe koje se sporadično dešavaju, samostalne, uvijek bile veoma, veoma zapažene, tim pre što je javnost, ako postoji tu neka javnost, i pričutkivala sve to. Jer kada se bude kroz, to je odvratnije, to je lepota koju sam na zavičajnom odeljenju biblioteke naučio. Ono što Andrić kaže, treba poštovati sud tek 50 godina nakon smrti. Jer sve sada je tako kako jeste. Držeći neke knjige od pre par stotina godina koje su u zlatotisku, niko ih nije uzimao da ih čita. A neke koje su na jedvite jade izašle, negde, koje su pohabane, najčitanije su. Možda pravim neku nejasnu paralelu, ali nešto što se danas kobajage i prećutkuje zaobilazi, čini se da će još i tekako dubok trag imati, da ne kažem, umetnosti treba da bude neka koja će da predviđa budućnost. I jedan od zadataka umetnosti jeste da predskazuje budućnost. Pa, znaš što, delom si ti to upravo, osjećala sam ja to na svojoj koži ne jednom, nego ohoho puta, ali negde mene to nije, mislim, ne može ni da me poljulje, to je prosto tako da ja to moram da uradim i to je to. Tako da, ali sam to, znaš, ono koliko je to prihvatljivo, nije prihvatljivo za druge, to svako ima svoje razloge. Da. I svoje razloge zašto to tako komentariše ili zašto prihvata, zašto ne prihvata, institucije, sve su to vrlo subjektivne relacije, kako bih ja to rekla, pa onda ako si s nekim dobar, onda ćeš biti forsiran, onda ti je to okej, ako s nekim nisi dobar, manje je bitan rad. Da, sam da, da. Rad koji da, jer, stvaraš, radiš, izlažeš, meni to nije toliko bitno. Bitno mi je stvarno da zabeležim to što osetim, to što negde jeste sastavni deo mene, to delo mi liči na mene, molim. Pa dobro, i treba. Evo to. Ti, to si ti. To, molim. Ali pitanje je bilo, hoćemo li videti kao objedinjenu celinu, negde možda sam ja preveliki uvod govorio, hoćeš da izložiš tako nešto, da vidimo ovaj... Biće, imam neku ideju da izložim ovo što je vezano u zadnjih, recimo, negde 5 godina za rad u kombinaciji sa tom, kao nazove, fashion forma, ali nema to veze sa fashionom u tom smislu, nekom uopšte. Tako da, ali ja mislim da će se to lijepo videti kad se poveže svi ti ciklusi, kad se povežu, pa kao jedna celina, i onda će to imati neku sasvim drugu priču i imat će smisla zajedno ono da se vidi i moći će negde da deluje, u stvari dobit ću odvorne. Da. A hoće to biti u nekom doglednom vremenu ili? Pa nadam se da hoće. Nadam se da hoće. Dobro, da očekujemo tako nešto. Reci mi, da li, evo, možda si ukinu, ne možda, ukinut će nam i zabrane putovanja, koliko se najavljuje. Evo, planiraš negde da ideš, da otputuješ, da prisustvuješ, da li nekom, obično znam, evo, ne radi se o modi ili se radi, ipak ja sam od onih koji fashion uredno gleda i koji, ajde reći ću, zašto da ne, i tu glamuroznost prijavi da posmatam to i da uočavam upravo taj umetnički iskorak svakog autora i kako ga pokazuje taj umetnički iskorak. Ćeš otići negde, imaš u planu nešto? Bilo bi lepo, planova uvek ima, ali sve zavisi. Evo, od meseca do meseca da se vratimo na staro. Ja sam inače planirao da ovoga proleća idem u Milano, pa ispada da je srećo da nisam otišao. Eto. Da, ima nešto i u tome, mada mene sad zoveš, pošto isto dosta volim tu zemlju i tako, sad kad se napravila takva frka, sad tamo niko neće hteti ići, da, i to da, će da. Biti super, ali ja ću ići. I tako, čovjek se šali, nešto se zezaš i da, to da, sve, da. Ali... Ne znam, stvarno neću, mislim, ovo eliminiše svakog situacije za svakog realnog, eliminiše svaki plan.
da bez obzira što sam već sad dobio neki poziv za početak juna jedne izložbe u Beogradu, ali još nisam čuo, baš što se toga tiče, za oktobarski salon, da li će u oktobru biti nešto, da li će se dešavati. Nešto navodno kažu da hoće, ja ne znam šta će od toga biti uopšte. Evo, mi smo dobili poziv od Muzeja primenjene umetnosti, oni organizuju svake godine dečiji oktobarski salon, i onda kao škola učestvujemo često na tome. I uglavnom, i sad sam dobila dopis od njih, ipak će se radovi pokupiti, produžava se termin, ali nema sredstava, pa oni očekuju od nekih meca. Mislim, to je vrlo komplikovano, vrlo. Tako da, i nije ni izvesno da će biti uopšte. Da, to je... Održano i tako, tako da, pojma nema. Da, i to je veliki problem što zbilja nema sredstava. Jeste. Kako napraviti izložbu slika ako ne možeš da kupiš platna boje? Teško možda sada ne pričamo o nekim komplikovanijim ostvarenjima i uglavnom ostaje samo da se ponadamo žilavosti, upornosti, iskrenosti, hrabrosti umetnika. Jeste, u nekim segmentima gde možeš da dopriš. Ovo je ipak provincija, mislim, da. Toga moraš da budeš svesna. Živim u provinciji, toga sam bila svesna još kad sam se vratila. Da. To je bio odabir, sad da li je baš bio potpuno ono svesno donešen, je li odgovorno, mislim da nije, ali prosto su okolnosti bile takve. Da. I to je bilo to. I šta sad? Mislim, šta sad ti tu možeš iz ove male prćije nešto da, gluposti, lokalno možeš eto nešto da ostaviš, ali to je to. Znači, nisi otišao negde, pa se nisi izborio za neki svoj status, pa nisi od sebe napravio to nešto. Da. Jel, da to bude, prema tome, znaš, ništa. Živiš ovde, radiš tu, daješ od sebe koliko možeš, jel, u tome svemu, na najbolji mogući način. To je to. Da. U Subotici još nijedna izložbena postavka nije najavljena. Koliko sam pre par dana, juče, danas, razgovarao sa ljudima iz teatra, ova sezona će se okončati bez predstava. Znači, tek na jesen, ako se ponovo pokrenu događanja. Igre pozorišta u Novom Sadu su najavljene za kraj avgusta. Da sterilne igre, mislim. Nešto se organizuje izvan zatvorenog prostora, znači negde vani, gde je kao sigurnije. Tako da je sve nekako neizvesno, sve se s oprezom velikim priprema radi. Ne znam, vraćamo se na ovo što sam već ponovo rekla, od meseca do meseca. I u okviru toga što možda možeš da uradiš, eto, što budu okolnosti dozvoljavale. Ima čovjek negde okvirno, jeli, neke planove, šta bi možda moglo da se ostvaruje, ali neizvesnost ti ne dozvoljava da oslobodiš. Temeljnije pripremiš sve. I temeljno pripremiš sve što misliš. Kad je već tako, onda tome moramo da se prilagođavamo, neke zamisli postoje, koliko će moći da se ostvare, vidjet ćemo, treba ih imati, pa ako bude sve okej, ići će sve svojim tokom, ako ne, molim lepo, negde će se, ali tu treba ostati fleksibilan, jer pri pojavi novih momenata ti ćeš morati da potražiš nova rešenja. Da, iznova. Dovoljno da se vratio mi ovako pred kraj priče ponovo školi. U tvojoj školi dolaze zbilja oni i roditelji ili deki bake dovode talentovanu decu, ali dovode i decu koja su sklona, ajde, u likovnom stvaralaštvu, svekoliko. Dakle, ovde mogu da dođu i da se upišu u školu, mogu da dođu da pohađaju i evo nas ovde ima poprilično prostora, dakle, omogućeno im je, imamo čak i, imaš i model, danas nije jednostavno ni model naći. Da, čuo sam čak i u svetu gde, koji su bogatiji, pa ni tamo ne mogu da nađe odgovarajuće modele, nego po, ne znam ja, mermerim ili gipsanim
ovaj, modelima prave skice. Dakle, kogod ima afiniteta prema umetnosti na pravi način sa znači profesionalnim, stručnim osobljem, ovde mogu da stiču ta znanja. Može, mislim, ono, mislim, pošto su to deca u pitanju, znači, to dogod nije već delom opredeljeno, znači da hoće da ide na fakultet i to znači da se stručno negde već usmerava sve preciznije i preciznije, dotle je to pomalo kao neka nazovi zabava. Igra. A, igra, zabava, mala istraživanja, mali pokušaji, male vežbice i tako. Tako da to sve ostaje u tom domenu. E sad, ukoliko postoji stvarno neki talenat, to se vidi. Jasno. To se vidi, tako da tu nema onda polemike. A ostalo se zadržava koliko mu se zadržava. Dok mu se sviđa, tu je, kad prestane da mu se sviđa, više ne dolazi i to je to. Nismo Ali svi... je probao. Da, probao je, video je da li mu se to sviđa, ne sviđa, ili možda sad trenutno u ovom vremenu mu se više ne sviđa, možda će se pojaviti ponovo za par godina. Da. Mislim, jako relativno, jako relativno. Htio sam da kažem, nismo svi za sport, nismo svi za muziku, evo, neko je za likovno stvaralaštvo, znači na jedan, kako bih rekao, način koji uspokojava roditelje, mogu da dovedu decu i da kažu, evo, u narednih, ne znam, sad, dva, ja ću biti spokojan, ja ću biti sa kvalifikovanim pedagozima koji će da uče moje dete i kojem detetu neće biti dosadno, da učit će nešto, bit će u jednom plemenitom okruženju i, znači, jedna... Dobro, ima to više ovih segmenata, jeli, koji podmiruju i svako to ima svoje razloge. Zašto će neko dete doći ovamo, uopšte, u to ja ne zalazim. Mislim, da. Znaš, ono, ja zaista dajem ono što od umetnosti treba prvo po tom nekom likom jeziku, po programu, u zavisnosti od uzrasta, stepen, ono, potražnje, da. Kako bih rekla, šta tražiš u izradi zadatka, da. Ali ako se ni to ne ispunjava, ni to nije ništa strašno, sve ostaje na nivou igre, lepo provedenog vremena, naš međusobne njihove komunikacije, opet tu ima malo i druženja, što je u ovom vremenu opet otežano, jer nema škola, znači, sve to ima svoje parametre povezanosti, ali definitivno je na jedan pozitivan način i sve u tom pozitivnom smeru. Da, i evo za kraj da kažemo, koliko jutro sam čuo preko sredstava informisanja da se polako ulazi u prijemne ispite. Kako ćeš ti sa prijemnima za narednu školsku godinu? Pa vidjet ćemo to isto od meseca do meseca. U svakom to ćemo slučaju... da vidimo. Ovaj prijemni će biti održan, znači definitivno tako kako je i do sada bilo, te informacije su pouzdane, a za dalje stvarno ne znam u kom obliku će biti i na koji način i kako ćemo moći uopšte sve to da sprovedemo, čak i ono što mislimo da hoćemo, naš ostaje samo na nivou da mislimo da hoćemo, a vidjet ćemo. I za kraj da nam otkriješ, da li mogu da dođu da se interesuju o nekim detaljima, da dovedu decu ili unuke ili da pripreme decu za prijemnik, da kada je otvorena u ovih dana? Pa sad što se tiče prijemnog, znači za ovu godinu to više ne. Dobro. Jer to ne može u nekom kratkom vremenskom intervalu. Mada kažu, ma kao, ajde, dobro, to malo tamo se pripremi, znaš, ono, kao, može to, ne treba fantazirati. Ne može. Prosto ti fali jedna godina da se isprobaju tehnike, da uđeš u neke fazone, da uđeš prosto da osetiš to što radiš. Jasno. I onda naredne godine iz tog osjećaja što si savladao, stvaraš neku slobodu i sigurnost u izradi zadataka potrebni za prijemni ispit. Da. I molim, to je to. E sad, i to je ličan izbor ko kako hoće, na kraju krajeva, ovo je moje iskustvo i znam šta je potreba, znaš, ali molim lepo, svako to svoje zna i svoje opredeljuje na koji način će da pristupi. Dakle, prepodne je otvoreno. Da, prepodne su termini sada,
Tako je, tako da mogu da dođu prepodne kad... Da se informiše. Ko, da, da se informiše, može da se vidi, nema uslovljavanja, sad da to nešto mora, da, da, ne da. Mora ništa, znaš, može. Jasno, da, jasno. To je to. Iako nas ne budeš zvala, naredni put ćemo ponovno da dođemo ovde kod tebe, zato što se uvijek prijatno osjećamo. Biti u jednom umetničkom okruženju ovde je prekrasno. I mnogo nam je lepo, pa tebi hvala što si našla vremena hvala, da budeš u emisiji. Hvala, hvala na svemu, mile, hvala. A ja ću da kažem, da pozovem zapravo gledalce, pa dođite u prepodnevnim satima, uvijek stasavaju nove generacije, ako primetite da vaši unuci ili deca češće drže olovku u ruci, bojice i jesu pred belinom hartije, dovedite ih u ovu školu i nećete pogrešiti. Kući se nemojte svađati nipošto, uživajte umetnost i vodite ljubav. Moje ime Mile Tasić i do naredne emisije vas pozdravljam. Opušteno.